Gel, Hüsam abi. Usta ima çoveč. Acayipti. Selma, Jesi, Jess kraljice, on nam kraljice opet. gdje drugarca? Evo je, da dođi. Tu je, tu je. Daj da vidimo čitavu, šta je krije, samo lobanje, evo ispanimo. Jesi vidio? Jovan ko Jesse, Jovan ko? Šta ima? Nema ništa, šta ima kod tebi? Ništa, vala bez, evo, sjedimo, pijemo kafu, eto. Čekamo tebe da se upališ i to je to. Malo si mi smršala ko i ja. Jel da je? Treba mi sad na dijetu polansavu. Jovanko, hvala ti, brat moj. Stefane, rođače moj, pa vacaš te ruže, ne velice, sigurno je plata bila, ljubite, roko. Šta ima još? Ništa, vala, zem, sve isto. Ima li posla kod tebe? ima li kod tebi? Pa eto, nađe se. Hvala, Mirza. Thank you, Mirza. Branimire, hvala ti, Denis. Hvala ljudi, svima ljubim vas, brat. Nisam rekao kad dolaziš u Zenicu. Ima li konaka kod vas dviju? Ma naćemo, Savo, za tebe, nije problem. Eto, ako ima, dolazim i sutra. Dogovorit ćemo se. E, Nida, e, Nida. A, e, Nida, poljubac za Nidu. Joj, Savo, Savo. To tu ispada. Opa, se smire. Savo. Dobra, smire, kad nam bude trebalo javiti. Onako. Sve vidim, a? Ma sve ti si, ko? Sve vidiš. Izabela, Jess, Izabela. Moramo lancu bas tu itra. To gala mi tamo kod tebe, Savo. Jess, nera. Čosa, kakav snajper. A, što, Nuki, Jesse, Nuki. Hvala, Nera, puno. Malo si mi smršala, a? Joj, Savo, jel to ti mene zadaš? Ili odbiljno? Rentobot, šta je tu? Ali, ljudi, hvala svima, Branimire. Jovanko. Adisa, hvala ljudi, crni, hvala ljudi svima. Pa ne znam, ozbiljno, ovako je, malo sam... Sad te pozdravila neka Ena. Aka, pozdrav, brat moj, Aka, pozdrav, ljubite, brat. Nuki, Kasim. Joj, Stavo, molim, evo, svi pozdravljaju tebe. Jovanko. Šta kaješ? Kažu u mom live-u svi tebe pozdravljaju, ti ispravo poznat. Seli, pozdrav, pozdrav ljudi svima, hvala svima na tapkanju, na giftanju, na svemu. Tako je, thank you svima. Aka, ljubite brat, svaka čast. Veliki pozdrav za...
Jel si ozdravio? Malo me grlo boli, ali nije loše. Dobar si ti. Budi mi pozdravljena. Vidimo se. Pozdrav. Savo. O, dobroveče. Dobroveče. Šta si stavio to na glavu? Moramo što? Jel to od Nane? A? Nana preselila, ostala marama. Nemoj mi reći. Na ahiret svijet je preselila. A kako znaš? A pa, di bi preselila drugdje? Neće u Sarajevo, Nana. Možda je u Sarajevo. Pa ne znam, ne znam. Ne vjerujem ja baš da bi ti nju pustio da ona ide iz vašeg lijepog mjesta. Šta ima? Ma evo, danas sam se ubila od posla, radila sam. Ne, jedva stojim na nogama. Nosili smo neki šut, pločice sa trećeg sprata dole u kombi. Vozi vamo, vozi tamo. Poludila sam, ne mogu, nemam više snage, moraš doći da me izmasiraš. Šta smo se razgolušila tako? Pa, bila sam malo u teretani vježba. Pa da, moram malo mišiće da bildam. Pa, što je to? A šta te boli glava, pa si stavio maramu jer si kao huligan, kako ti kaže ovaj Evgenija. Huligan? Huligan. Huligan si neki ti, jel sam. Tebi je najbolje da ti mene vodiš tamo sebe, da nosim ta šut ja za tebe. Joj, Savo, ne znam, bit će to tebi teško, ha? Misliš? Neće. Pa dobro, ništa, morat ćemo nešto riješiti, ja ne znam. Ti, ali kao, ko će reza drva, onda Gera? Šta ćemo Geri dat drva da reže? Ko će raditi u šumi onda, Savo? Ne, Dragane, hvala. Ljudi, hvala svima. Hvala ti, Ivane Laloviću. Ne, Laloviću, da, baca ruže. A, da. Ko ti baca ruže? Ivan Lalović, majke mi, evo, stvarno, Ivan Lalović baca ruže. Blokirat ću ga odmah, čim dođe, ma. Pa mora mi neko bacat ruže, Savo, kad ti si dobio više ruža, a ja sam žena, kako to? Moram ja vidit, više kaže, vidi ga, Ivan Lalović. A nije, to je neki novi profil, ne vjerujem ja da je to baš taj tvoj. Moj sigurno, ba. Ima 100 samo pratioca, ja ne znam, piše Ivan Lalović Gunjaci. A to je ta lešina, ba, 100%. Doću poču. Da. Hvala ti, Vladane. Hvala puno na ružama. Ali ne možemo mi Savu, vidiš kako to on naoružao. Nabacio si Savu huligansku maramu sad. Ima da nas tu natapša po guzovima. Pogledaj ti Savu koliko on... Ima da tu ko bi te dovolj. Po guzovima. Ja. E, a de mi reci, je li bio Makedonija? Nije je došao. Kad je li bio? Pa ono, onda je malo, ovaj, ste pričali, pa je rekao kao ponedeljak će doći, ali nije došao, jel? Jes bio. Stvarno, došao je? Jo. Eto, baš mi je drago da je sve sad u redu. Došao ja s toj bolan. Ma super, ti, tebe je to jako povrijedilo bilo. Pa kako nije da ne pričam, što je rekao malo čovjek dobar. Da, da. Eto, vjerujem ti. Šta ima još? Pa evo ništa, krenula sam na neki tečaj. Učim da pečem kolače. Pa za ne znam što... Znam, Savo, znam, ali imaš one praline, one onako, one fine, sa, punjene sa čokoladom. To su kao male kockice od čokolade i onda moraš... Puniš ih onako, ima pistacije unutra, da vidim kako to ja pravim. Jo? Da. Neću mu ništa reći, Ivane, moraš otići preko kod njega, pa ti to reci. A da. Kada? Šta ti kontaš danas, jesi
puno drvara narezo tamo. Nisam, ba, snijeg kod nas ne radimo sad. A, Isuse, toliko puno snijega napadalo. Ja. Joj, strašno. Ne moraš uvijek radit. Možeš malo kući odmarat. Da. Ko je vidio Voti sad? meni kod sebe. Pa da, tu nećeš morat radit onda. Onda hoćeš doći sa mnom vozit kombi. Hoću, boj, masirat ću te, ja, sve. Tu me nešto vrat me boli i tu sam se nešto malo uklještila kao, ali ne znam, hoćeš ti to moći. Nećemo igrati više, hoću moći, ja Neće. šta moram. Nećemo igrati više onda. Ajde ti pa vidi onda, ti pa dođi.